Pa kao što sam i prošle puta rekla, mislim da smo postigli naš cilj i našu misiju, a to je da knjiga dođe do svakog deteta u ruke i da pokažemo da knjiga ima pravu vrednost. Ove godine se prijavilo 700 učenika za ovu manifestaciju, mnogo više nego prošle godine i nadam se da ćemo ovako i nastaviti, da će iz godine u godinu biti sve više dece. Zaista sam ponosna na sve nas, ponosna sam na roditelje, na nastavnike, učitelje, na škole, jer bez njihove podrške mi ne bismo mogli da organizujemo ovu manifestaciju da traje toliko dugo. Takođe, zahvaljujem se i gradskoj upravi, jer zahvaljujući njima obezbedili smo brojne nagrade, kvalitetne nagrade i zaista ove godine ih ima dosta. Najuspešniji, kao i prethodnih godina, ove godine dobijaju zahvalnicu, knjigu i majicu. Oni malo manje uspešni dobijaju knjigu i zahvalnicu, a za prvake smo obezbedili plakete i bedževe. Ono što je novo, što praktikujemo od prošle godine, jeste da nagrađujemo dodatno i one učenike koji su uzeli učešće od 1. do 7. razreda, koji su doprineli afirmaciji ove naše manifestacije. Ove godine ih je 4 i zaista bih voljela da se taj broj iz godine u godinu poveća. Obzirom na to da je primljen veliki broj učenika, nismo mogli sve te smestimo u salu Doma kulture, odnosno Narodnog pozorišta, tako da smo rešili da ova manifestacija traje 2 dana. Danas se sa decom druži pisac Todin Nikoletić za decu od 3. do 7. razreda, a već sutra biće organizovana manifestacija za 1. i 2. razred, kada će takođe biti i dodeljene nagrade i kada će odgledati predstavu Princeze u kući lopova, koju će izvesti učenici osnovne škole 8. septembra.